Malo što smo započeli pre ovih reklama priču o zdravstvu, videli smo da je stiglo, koliko beše, 329 novih sanitetskih vozila, ali je zaposleno i 530 novih lekara u zdravstvenim centrima, kliničkim centrima, bolnicama, ambulantama, domovima zdravlja širom Srbije, pa ćemo i u nastavku emisije pričati o zdravstvu, i to iz ugla Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Moj i vaš današnji gost, Svetlana Milijić, donedavno direktorka RFZO-a u Nišu, a sada radi u kabinetu direktora, odnosno direktorke Republičkog fonda zdravstva, Sanje Radović-Škodrić. I gospođo Milijić, na početku, Milijić zapravo, na početku, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i našim gledaocima. Baš se odavno nismo vidjeli, sigurno dve godine, čini mi se. Pa jeste, mislim da vreme jako brzo prolazi, ali ja se uvek odazovem kad me pozovete. Dobro, u taj dve godine smo imali sve i svašta. Evo, pre 5-6 dana je bilo tačno dve godine kako je počela korona. I nama je zdravstvo, da kažem, u prethodnom tom periodu bilo gotovo kompletno okrenuto borbi protiv te bolesti. Od kupovine i nabavke maski. Sećamo se da su koštali po 300 dinara u prvih nekoliko dana, pa skafanderi, pa oprema, pa sve ono što je trebalo. Kako je danas stanje, bar kada je opremljenost naših zdravstvenih ustanova u pitanju? Čini mi se da imamo svega. Nešto uvozimo, nešto proizvodimo. Jeste, tako je. Pa pandemija koronavirusa postavila je pred sve zemlje sveta, pa i pred Srbiju, velike izazove. Izazove u smislu očuvanja života i zdravlja naših građana i naravno očuvanja zdravlja naših zdravstvenih radnika koji se bore protiv COVID-a. Zaista je čitava Srbija bila usmerena na borbu protiv COVID-a i lečenje svih građana, odnosno osiguranika u ovoj zemlji koji su dobili COVID. Ono na šta smo mi ponosni, a ponosni smo jako mnogo i imamo, da kažem, sa strane, odnosno iz Evropske komisije za zdravstvo, dobili smo potvrdu da smo jedna od evropskih zemalja koja se najuspešnije bavila od COVID-a. Kluge je bio u Srbiji pre par meseci i rekao je da bukvalno da je Srbija jedna od najuspešnijih zemalja Evrope. Najuspešniji smo zato što smo se jako brzo snašli, a snašli smo se tako što smo za 4 meseca nepuna sagradili 3 COVID bolnice. Jedna COVID bolnica u Batajnici, jedna COVID bolnica u Kruševcu koja pripada Kliničkom centru u Nišu i jedna COVID bolnica u Novom Sadu, odnosno COVID bolnica na Mišeluku. Malo pre ste spomenuli zaštitnu opremu, spomenuli ste i broj zaposlenih koji su zaposleni u zdravstvu, kako medicinskih tehničara, tako i lekara. Ne smemo zaboraviti i one druge osobe koje rade u zdravstvenim ustanovama, a nisu zdravstveni radnici. Znači, oni se isto tako bore sa ovom pandemijom kao i zdravstveni radnici, odnosno medicinski tehničari i naši lekari. Čak je jedno vreme bilo najteže biti čistačica u kliničkom centru, da biste imali kante iz... I ta spremačica, odnosno higijeničarka, ulazi, tako je, sa skafanderom u COVID odeljenja, čisti ta odeljenja, dezinfikuje ta odeljenja, tako da je njihov doprinos u borbi protiv COVID-a jako, jako značajan. Opremu smo nabavili veoma brzo. Sve zemlje sveta, videli ste Italiju, videli ste sve ostale zemlje, kao i Srbiju na početku, dok nismo znali šta nas je snašlo i kakva je ovo pandemija. Mi nismo imali pojma ništa o ovom virusu SARS-CoV-2 koji izaziva bolest COVID-19. To jeste grupa koronavirusa i mi svi smo u životu sigurno imali 2-3 puta bili zaraženi nekim koronavirusom. Koronavirusa ima, ja ovo sad pričam sa stručne strane kao neko ko je medicinski radnik, ima 4-5 vrsta. Ali sa ovakvim virusom se nismo susreli do sada. Znamo da smo na početku, rekli ste, maske su bilo 300 dinara. Jesu na početku. Nakon toga, hiruške maske sada koštaju 4 dinara za one građane koji žele da ih kupe, a N95 maske, to su one nanomaske, one koštaju negde oko 35 dinara. Sve zdravstvene ustanove... Dok stignu do apoteke, porastu na 50, ali to je to? U principu od 35 do 50 dinara. Sve zdravstvene ustanove širom Srbije, a mi danas imamo 350 zdravstvenih ustanova, što na primarnom, sekundarnom ili tercijarnom nivou,
su obezbeđene potpuno ličnom zaštitnom opremom. Pod ličnom zaštitnom opremom podrazumevaju se maske, kako hiruške, tako i nanomaske, odnosno maske N95, podrazumevaju se skafanderi, podrazumevaju se rukavice, kape, kaljače itd. Kontinuirano se vrši isporuka svim zdravstvenim ustanovama jednom nedeljno i jednom nedeljno Republički fond za zdravstveno osiguranje svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji dostavlja ličnu zaštitnu opremu na osnovu njihovih potreba. Da li mi dalje uvozimo iz Kine ove, kako se zovu, skafandere, maske i tako? Stari li smo konačno počeli i mi da pravimo? Mi imamo, Galenika proizvodi skafandere i to je dobro, to je srpska fabrika. Također proizvodimo i maske, tako da ne uvozimo sve. Imamo i našu proizvodnju. Znali se uopšte, gledano iz ugla fonda, koliko nas je koštalo svo ovo testiranje? Koliko su nas koštale sve ove maske? Koliko su nas koštali svi ovi... Da, imamo sve te, naravno, podatke. I skafanderi, i šta sve. I mnogo nas je koštalo. Ali ništa nije toliko skupo kao život čoveka. Srbija ovo nije mogla da nije stabilna, jaka, ekonomski moderna država. Ne bi ovo moglo da iznese da nismo takvi kakvi jesmo. I to smo zahvaljujući politici predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Njegovom snagom i voljom, terajući sve nas ostale koji smo mnogo, mnogo ispod njega, da radimo za Srbiju, da radimo za naše građane, uspeli smo. A uspeli smo zato što smo ekonomski snažni, ekonomski jaki, zato što dobro stojimo, zato što imamo mnogo stranih investicija, direktnih stranih ulaganja. Ja zaista sada možda skačem sa teme na temu, ali da bismo sve ovo što sam malo pre nabrojala mogli da uradimo, uradile smo još više i pričat ću o tome kasnije, zahvaljujući tome što dobro stojimo. Imamo u 2021. godini sa kraja godine 3,9 milijardi evra direktnih stranih investicija. To nismo mogli da imamo 2009. godine. Ja bih sada napravila jednu paralelu za naše građane koji nas gledaju i slušaju sada, da ih podsjetim samo na to da smo te 2009. godine, kada smo bukvalno dostigli dno na zdravstvenoj lestvici i bili po lestvici Evropskog zdravstvenog indeksa na 35. mestu. I to nesrećno zadnje 35. mesto delili smo sa Rumunijom i Latvijom. Polako, 2014. godine, kada Aleksandar Vučić postaje premijer Republike Srbije, krećemo da se penjemo gore. Krećemo da se penjemo i sada smo na 18. mestu. 14 zemalja Evropske... Čekajte, nisam vas pratio. 18. mesto u čemu? Na lestvici zdravstvenog potrošačkog indeksa u Evropi. Tako je. Ispred nas, iza nas je 14 zemalja Evrope. Ako vam kažem da iza nas jedna Italija, jedna Hrvatska, jedna Slovenija, onda smo mi zaista na odličnom. A kako se to meri? Po kvalitetu zdravstva, po opremljenosti bolnica? To se meri upravo na onaj način na kojem sam spomenula malo pre gospodina Klugea, koji je došao u Srbiju i pohvalio nas na osnovu opremljenosti zdravstvenih ustanova, mobilizacije kadra koja se borila protiv COVID-a. Malo pre ste spomenuli da smo zaposlili 550 zdravstvenih radnika. To smo i zaposlili sada. Ali smo za vreme COVID-a zaposlili 2.500 zdravstvenih radnika u ove tri bolnice koje sam malo pre spomenula, COVID bolnice. Ono što treba da kažemo i da podsjetimo naše građane jeste da mi gradimo Klinički centar Srbije. Otvorili smo jedan deo Kliničkog centra Srbije. Videli smo malo pre neki dan na televiziji. To je zgrada koja ima 12 spratova. Osim što ima 12 spratova i potpuno je nova, najsavremenija oprema je u njoj rade najbolji lekari. Ono što mi Nišlije treba da budemo ponosni, to je naš Klinički centar u Nišu. Pored Kliničkog centra Srbije, Kliničkog centra Niš, gradi se novi Klinički centar Vojvodine. Gradi se novi Klinički centar Kragujevac. Još 35 bolnica, opštih bolnica, specijalnih bolnica i domova zdravlja na teritoriji Republike Srbije. I sve ovo zahvaljujući politici predsednika Aleksandra Vučića. Ima li neke naznake da Niš dobije i sekundarno zdravstvo, pošto smo se uverili da nam fali baš to? Imamo odličan veliki dom zdravlja, imamo medicinu rada, imamo železničku ambulantu i još studentsku polikliniku i svašta nešto u primarnom zdravstvu, a onda imamo profesore. Fale nam obična, da kažemo, bolnica gde neće da se traži vrhunska usluga koja je najskuplja. Vidite, Klinički centar Niš je i sekundarno i tercijarno zdravstvo. Nažalost.
trenutno mislim da nećemo moći da gradimo opštu bolnicu trenutno, ovog trenutka. Nećemo moći da gradimo opštu bolnicu u Nišu, zato što za to trebaju velika ulaganja. A imamo druge prioritete u Srbiji. I to je ono što jeste rekao predsednik Aleksandar Vučić, hoćemo u narednom periodu. Mi imamo opštu bolnicu Aleksinac, koji je na 20 km od Niša. I to svi zaboravljamo kad pričamo na televiziji. Je li tako? Znači, to je sekundar. To je opšta bolnica koja je zaista jedna od najboljih opštih bolnica na jugoistoku Srbije. Imaćemo sigurno, ali imamo mnogo veće prioritete. Naši osiguranici, odnosno naši građani, jesu potpuno, da kažem, imaju potpunu zdravstvenu zaštitu, kako na primarnom nivou zdravstvene zaštite, jer mi imamo 6 primara na teritoriji našeg grada i 6 sekundara, odnosno tercijara, zajedno. Znamo da je, samo da ja primim moju dozicu, sad ne želim nikome da oponiram, ali čisto istine radi. Grad Niš ima budžet od nekih 9, 10, 11 milijardi dinara. Sad, kako ko gleda. Koliko košta zdravstvo u Nišu? Koliko nam treba para za plate svih lekara u domu zdravlja, za plate svih lekara u svim ostalim ustanovama, za plate lekara, sestara, higijeničara u kliničkom centru i za nabavku lečenja? Ili da preformulišem pitanje, kojim budžetom na godišnjem nivou raspolaže Niški, recimo, Niška filijala fonda? Evo, reći ću vam samo 24 milijarde dinara. Niška filijala Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Od toga 11,5 milijardi je budžet kliničkog centra i sestava Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Budžet? Znači, klinički centar košta više nego ceo grad za godinu dana? Tako je. Tako je. A šta je ovih ostalih 24 milijarde? Pa, vidite, Niška filijala ima 26 zdravstvenih ustanova iz plana mreže, jer je to filijala za Nišavski okrug. I zato jeste 24. Samo za Nišavski okrug? Samo za Nišavski. Bez Vranja, bez Prokuplja, bez Kruševca? Samo za Nišavski. Znači, od Soko Banje, jer zdravstvo Soko Banje pripada Nišavskom okrugu, od Soko Banje do Svrljiga. I sada, kada vi imate tih 26 zdravstvenih ustanova, ne pričamo o ustanovama socijalne zaštite koje takođe imaju ugovor sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje, onda znamo da su nam rashodi 24 milijarde dinara. Šta su ti rashodi? To nisu samo plate za zdravstvene radnike i sve ostale radnike koje rade u zdravstvu, nego su to i lekovi, to su i sve one ostale usluge koje se, da kažem, pružaju osiguranim licima. To su bolnički dani, to je ishrana bolesnika, to su energenti za zdravstvene ustanove i ugradni materijali itd. Ono što je jako važno i što ja smatram jako važnim da... Kada se gradi bolnica, kada se menjaju prozori, to ne ide iz vašeg fonda, nego... Ne ide iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, znači investicije idu... To ide iz budžeta. Tako je, iz budžeta Republike Srbije, odnosno Vlade Republike Srbije i Ministarstva zdravlja. I dobro, kad bi se preračunalo, recimo, koliko mi u Nišu, u Aleksincu, u Svrljigu, Ražnju itd. dajemo od plata za zdravstveno osiguranje, evo, napravit ću paralelu. Mi sami to plaćamo ili nam dotira država? Mi u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje iz dotacija, odnosno iz doprinosa koji izdvajamo za zdravstveno osiguranje, na godišnjem nivou imamo negde oko 2 milijarde evra. Budžet Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje je veći zato što imamo i dotacije iz državnog budžeta. A imamo iz tog razloga što su svi u Srbiji zdravstveno osigurani, pa i nezaposlena lica, za njih osiguranje plaća država. Svi osim Konstrukte. Da, ali to je zato što ona možda ne želi da ima zdravstveno osiguranje, jer 3% ljudi u Srbiji na 7,5 miliona nisu zdravstveno osigurani, što ne znači da ne mogu da se leče, jer to naši građani moraju da znaju. Svima u Srbiji se pruža hitna zdravstvena usluga, a naročito u COVID-u gde i uopšte ne morate da imate overenu zdravstvenu karticu. Naravno, to važi i za decu do 18 godina, za trudnice i za porodilje. Dobro, ajde se vratimo mi o ovome što sam vas pitao. Da li bi Niš i Nišavski okrug u slučaju neke decentralizacije kad bi sam sebi plaćao zdravstvo, mogao da ima tih 24 milijarda? Ne bi mogao. Ne. Ne bi mogao, zato što
jednostavno čak ni lekari ne znaju koliko košta neka usluga, a kamoli obični građani. Građani ne znaju kada odu u apoteku da podignu lekove na elektronski recept. A mislim da su sada svi u Srbiji zadovoljni elektronskim receptom, jer vi ako idete ka napred, ka nečem boljem, a mi idemo, Srbija ide, uveli smo elektronsko zdravstvo. Vi ako odete na skijanje, na Kopaonik, i niste poneli svoju terapiju, a imate je propisanu na receptu i ona važi 6 meseci svakog meseca, možete na Kopaoniku, bilo kojoj apoteci koja ima ugovor sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje, da podignete svoju terapiju. To ranije nije moglo, je li tako? Sad imamo 800 privatnih apoteka koje su ugovorile sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje upravo zbog naših građana. Pored toga, mi danas imamo i, znate da smo stara nacija i da svi mi što više idemo u godine, sigurno ćemo imati kataraktu. Liste čekanja su bile ogromne za operaciju katarakte sa ugradnjom intraokularnih sočiva. Republika Srbija, Republički fond za zdravstveno osiguranje je to enormno smanjio, jer sada imamo preko 14 privatnih klinika gde upućujemo naše osiguranike na operaciju katarakte. Besplatno. O trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. I sami znate da operacija katarakte kod privatnika koliko košta? Košta 1000 evra za jedno oko. Ono što je takođe važno da naši građani znaju jeste da jedna populaciona mera da nas bude više na inicijativu predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, mi danas upućujemo na neograničeni broj vantelesnih oplodnji majke, odnosno žene koje bi želele da se ostvare majke, do njihove navršene 43. godine. Ranije je to bio samo 1 do 2 pokušaja, pa kasnije 2 do 3 pokušaja. Sada imamo inicijativu predsednika Republike da nas bude što više neograničeni broj. Jedna vantelesna oplodnja jako mnogo košta. Kada bi neko išao da je o svom trošku plati, košta otprilike negde 450.000 dinara. Mi, država Srbija, daje neograničeni broj za prvo dete, a za drugo dete nebitno da li je dobijeno prirodnim putem ili vantelesnom oplodnjom, znači imamo 2 pokušaja. To jako, jako mnogo znači onim parovima koji žele da se ostvare kao roditelji. I povrh svega, kada se i ostvare kao roditelji, ja sad tu moram da vas pitam kao i narodnog poslanika, s obzirom da ste glasali za taj zakon u Skupštini, dobija se i ovih 300.000 dinara ili 10 godina po 12.000 dinara. Yes. Pa ajde se nadamo da će to, da kažem, doprineti da nas bude više. Jeste. Za mene je to je jedan od najvažnijih zakona za koje smo usvojili u 12. sazivu Narodne skupštine, čiji sam ja bila narodni poslanik. 300.000 dinara je jedna podsticajna mera jednokratne pomoći za roditelje koji dobiju prvo dete. Za drugo dete je ostalo, znači 100.000 dinara se dobije. Šta smo imali ranije? Ranije, 2009. godine, ja se ne sećam da smo to imali. Pa smo kasnije, kako smo krenuli polako da se podižemo, imali smo 100.000 dinara za prvo dete, a sada i upravo na inicijativu predsednika Republike vlada je dostavila nama predlog zakona u Skupštini, zakon o finansijskoj podršci porodicama sa decom i to zaista jeste jedna podsticajna mera. Osim toga, znači, majke će imati pravo da dobiju od države od 10 do 20.000 evra za prvi stan. To će biti negde na jesen. Tako da stvarno mislim da idemo napred i da zajedno možemo sve, kao što kaže Aleksandar Vučić. 300.000 dinara je lepa cifra, ali mi smo približnih godina. U naše vreme su se deca rađala i bez da im bilo ko daje pare. Tada naši roditelji nisu gledali da li će kupiti pelene ili kupiti najnoviji mobilni telefon. Nisu gledali koliko košta mleko, a nisu gledali ni koliko košta piće u kafićima ili u kafanama. Jesmo li mi malo postali, pa ne znam da li da kažem sebični, ali kad merim, dete me košta 5.000 dinara, pa izvini, cigarete te koštaju 15.000 dinara mesečno. Moguće da je tu neka doza i sebičnosti ili već ne znam čega, ali vidim da i kada pričam sa narodom, jer narodni poslanik je narodni poslanik. Njega je izabrao narod. I mi, narodni poslanici iz Niša, nebitno kojoj partiji pripadamo, stalno razgovaramo sa narodom.
i vidim da su ljudi zaista srećni zato što dobijete 300.000 dinara odjednom za prvo dete ili za drugorođeno dete 100.000 dinara. Pa to nisam sigurna da rade i neke mnogo, mnogo, da kažem, finansijski bolje zemlje od nas. Pa dobro, to se vidi u prodavnicama. Ja nešto ne vidim više ona kolica na pijacama od po 2-3.000 dinara. Sad svi kupuju ova skuplja od 30-40. Jeste, ali u svakom slučaju treba da nas bude više. Ajde se nadamo da će nas biti više. Pitao sam i prošle nedelje su mi gostovali, par vaših kolega iz Narodne skupštine, pa ću pitati i vas. Vi ste koji na listi sad? 67. Ako bude kako treba, znači bezmalo, ako bude kako treba, kako se procenjuje, bezmalo ste sigurni u sljedećem sazivu parlamenta. Pa ću vas pitati ono što sam pitao i Batu Vasiljevića, na primjer. Možemo li mi iz Niša, sami ste rekli da nema razlike i da svi iz bilo koje partije razgovarate i sa građanima. Da li mi jednom možemo da računamo na to da će kad neko bude izabran u skupštinu, a iz Niša je, kada je Niš u pitanju, da vodi računa o svom gradu, bez obzira da li je iz ove, one ili one partije, jer nam je iskreno, meni je krivo kad vidim da se svi Vojvođani oko Vojvodine, kako god da su partijski opredeljeni, ujedine na prvu. A mi ovde sa jugoistoka Srbije malo smo, čini mi se, više posvađani nego što treba. Moramo. Jer mi smo iz ovog grada, mi u ovom gradu živimo i moramo. Nažalost, ovaj mandat je bio kratak. Kratak je bio, mandat se računa ne od potvrđivanja mandata narodnog poslanika, već od formiranja vlade Republike Srbije. Vlada je ta koja donosi zakone Narodnoj skupštini. A Narodna skupština usvaja ili ne usvaja te zakone. Godinu i po dana, prilike. Pa da, tačnije 16 meseci. Naš mandat je zaista bio kratak. I nadam se, prvo čast je biti na listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. I nije bitno ko se na kom mestu nalazi. Mi iz Niša se zaista trudimo i trudili smo se i u prethodnom mandatu. Imali smo inicijative prema određenim ministarstvima za naš grad. To je ono malo pre što ste rekli, Vojvođani. Ne znam, možda Vojvođani se malo više medijski pojavljuju, možda se malo više o tome priča, ali nismo bili inertni. Zaista smo imali inicijative i imat ćemo ih i u narednom periodu, a i sami insistirati da zajedno sa gradskim strukturama, ne čekajući da li će gradske strukture nas pozvati ili neće, iniciramo zajedničke sastanke, pravimo zajedničke projekte i nosimo u Beograd kako bismo uradili bolje za naš grad. A onda ćemo, nadam se, imati i više puteva i više svega i svakoga. Sad gradimo 10 autoputeva i brzih saobraćajnica i zaista mislim da ne postoji čovek u Republici Srbiji koji nije na to ponosan, a ono na šta smo mi sa jugoistoka najviše ponosni jeste ovaj upravo autoput Mira, autoput Niš-Merdare, odnosno prva deonica Niš-Pločnik koja je dugačka 40 km, koja će imati čak 6 mostova i 12 vijadukta. Vi danas, i vi, i ja, i svi mi koji se uputimo put Dimitrovgrada, stignemo ja od Trošarine do granice sa Bugarskom za 50 minuta. Da li je to bilo ranije? Nije. Do granice sa Grčkom, od moje zgrade na Trošarini, ja stignem za 3 sata i 15 minuta. To nismo mogli ranije. A zajedno, kao što kaže naš predsednik Republike Srbije, zajedno možemo sve i imat ćemo. Srbija je umrežena autoputevima. Autoputevi su žila kucavica Srbije. Ne znači autoputevi samo brže i bezbednije stizanje od tačke A do tačke B. One znače mnogo više. Znači umrežavanje Srbije, povezivanje ljudi, dovođenje stranih direktnih investicija. E, to je naš cilj. Hvala vam najljepše na ovom gostovanju. Da se ne vraćam sad na zdravstvo. Biće prilike da se vidimo ponovo. Vi ste u fondu i dalje i tu ćete i biti. Pa ću biti slobodan da kad god imam neko pitanje oko vezano i za lekove, i za lečenje, i za... Široka je to tema i treba nam više vremena. Nove bolesti i nove dijagnoze na spisku koje se leče iz fonda. Biće mi zadovoljstvo da vas ugostim. Hvala najljepše. Hvala i vama i meni će biti zadovoljstvo.